Ćao tigrice, mačkice. Pustio me, brate, pandur, a? Koja paca, brate. Bravo ja, bravo ja, bravo ja. I prave ga USA, nije Evropa, nego USA. Uuu, menjač. Joj, joj, joj. Gde idemo? Šta radimo? Idemo do posla. Imamo sastanak neki, tehnički to jest, koji je pomeran 15 puta, na kraju me čeka i kolega jedan koji je došao u firmu, pa treba se vidjeti s njim. Ali sa druge strane, na rancu, trenutno, to jest na rancu, čisto s fucking kraj, na leđima imamo ranac pun sa uljem, kočnicima i svim ostalim stvarima, a za to idemo posle posla do Stefana. Baterija mi malo na GoPro mrtva, morat ću da napunim se na poslu. Ćao tigrice, mačkice. Izvinjam se. Ali kad vidim tigrasto, razumeš, šta radim? Jebe, to i šare ove od zmije, brate. Dođi me u glavu zmiju galoma. Idemo drugim putem danas, brate. Idemo putem da vas ostavimo bez teksta. Mada smo tim putem već par puta prolazili, ali nismo dugo. Idemo dole kroz Topčider, pa na Drajzerovu, pa ćemo pored Marakane, pa na Kružni, pa u Kundraš. Jebate. Gledam sada različite neke motore po netu. I ne znaš kao gledam, da li je kao bolje uzeti, mislim gledam, došao sam u neku stvar gde sad razmišljam veoma čudno, u smislu kao da li juriti, pošto naišao mi je neki motor koji je stariji, to je 2007, ali je ono mint condition, u smislu je prešao 20.000, očuvan do jaja, predrkana oprema, lomi motor kakav jeste i u okviru cene mog motora je, kao da li menjati za to, znaš, kao da li dodati malo para i uzeti stariji motor godinu dana, ali u savršenom stanju, da li je to kao ok, ili juriti mlađi motor koji ono nije baš u nekom dobrom stanju, da kažem, nije ništa sad kao wow za ono tipa 2000 euro više, znaš, moram da razmislim, jer ovaj koji sam našao je tipa 2007. godište, prešao je 20.000, ima full opremu, ono Akrapović vamo tamo, sve, pritom mi se dopada kako izgleda estetski, boje i sve ostalo, očuvan brutalno, prvi vlasnik kupljen u Srbiji, teda, znaš kao, to je sada pitanje. Ali no, sve te stvari ćemo da ostavimo za razmišljenje, mislim, razmišljam jako konstantno, ali realan scenario gde bi mogao da menjam motore to kad se vratim nazad sa mora. To je tada jedino mogu i da razmišljam o tome, to je smislo da prodam svoj i da uzem drugi, no, ne žurim nigde. Ali lepo je kada gledate i kad maštate. Bio je Nikola, ono to sam vam rekao preki dan. I on isto, gledali smo oglase zajedno, vrate, baš na oglasima nema ništa kršteno. Znači, bukvalno, i ono što ima je precenjeno, cene su pre goleme. Jer fazon, ono, motori dosta lošiji od mog, sa manje opreme, koštaju tipa 4.300-4.400. Znaš, kao, što je malo, kao, brate, previše. Ili sam ja suviše dao nisku cenu za moj motor, ono, prodajnu, to je isto jedan od razloga. Da, evo, smo išli ovuda, brate, jesmo, prolazili smo kako nismo, brate, sigurno. Ovamo idemo ka
Topčiderskom parku, to ćete sada vidjeti onda. Ma jesmo, vraćali smo se s posla, uglavnom, ne sjećam se da smo išli u ovom pravcu ka poslu. Mislim da možda nismo ni jedan put jebati. A? Ne moguće to već. Mislim, išao sam ja, ali nisam snimao. Mada nije, snimao sam, istripao sam. To se neće desiti. Nekad nije bilo ovog ležećeg. Ni jednog ni drugog ovde. Pa ste mogli se zaletiti kao manijaci od ozgo, zato su zato i stavili. Sam rekao da idemo posle kod Stefana da zamenimo ulje, kočnice i ostale sitnice. Filtr vazduha, onda ćemo da imamo kako to izgleda kad se sve zameni kad krenem nazad. Neću vidjeti kako je dobra ulica ovde. Čebote, koje rupe, vrate. Pakao. Ovi su vratno sporili jer je to ovu skore. Ne znam što drugo možda bude. Zeleno, policija ispred, moramo biti fini. Tiše, baci. Pustio me, brate, pandur, a? Koja paca, brate? Ej, evo te! Tje, vidiš, brate? Pa, brate, iskreno imam smešak sad na paci, brate. Razumeš, eto, to ti je to, brate. Male stvari, brate. Male stvari, ja te ti poprave dan. A ovdje gužva, mislim standardna. Sve ću posao svi ove od divice. Ja mogu se provući. Hup. Ideš u kurec. Bravo ja, bret. Treba da se vrati s ovim divnim glasom ubacim u neke narodnjake. To je realna priča, vete. Ovde je puna i ne bih htio da se zajebam, ali ćemo u izivicu. Ovo je inače standardno ovde, pogotovo što je danas petak.
pa taj standard bude još grđiv. Dobro, kako je moglo da bude, ovo je bilo do jaja. Iskreno. Naravno, farali semafor da mi se otvori gore, to bi bilo tek do jaja. Ali, ne može sve. KTM, brate, on je neki 300, brate. Što nije baš zanimljivo. Da, šta smo pričali? Znači, imamo mogućnost uzeti Mint motor, to jest do jaja motor sa svom opremom, imamo tamo vožen 20.000, sve na sebi gidačka, ali je 2007. i pritom je skoro da ga menjam glavu za glavu. To jest, računamo da je moj 4, a ne 4.5, da se tako iznosim. Prvi vlasnik i sve tata. I imamo mogućnost za malo, vizualno možda ne toliko dobar motor, ima sigurno laganja u njega, moram još da provjerim sve ostale podatke, koji je 2012. isto ima, to ja je opremu isto dva auspuha Krapović vamo tamo, i ne znam, ono istorija toliko baš dobra o njemu, za nekih, koliko je to, otprilike 2000 skuplji od mog, ali mlađi 4 godine. Sad, mlađi ili stariji, sa manje ulaganja, u smislu da u ovaj stariji bi trebao da uložim samo registraciju, dok u ovaj novi bi trebao registraciju, vjerojatno ulje, kočnice i sve ostale zemancije. Dajte vaš procenu. Mislim da ovaj skreće, ali nije tako. Ok, ovde smo inače prolazili, tako da ovaj deo znate svi veoma dobro. Nema potrebe da objašnjam. Idemo ka poslu. Šta radi ovaj, brate? Neće niko da ga pusti, brate. Jebe vam, bre. Sve vam jebe vam. Šta bi sad, brate, da se sad na moru se vjerojatno ležao negde, razumeš, na nekom kamenju ili plaži. Pio bi neko vjerojatno pivo sa limunom. Htio bi da imam Pringles tu sa strane. Možda bi imao malo nekih voćkica. Šta je bilo dobro da se ima u tom trenutku od voćkica? Lubenica. Mislim, znam, pivo i lubenice ne ide baš, ali pogotovo ne pivo sa limunom, ali i ide. Dakle, to je ide autobus u udar. Stižemo na posa, pa se čujemo later alligator.
Možeš lepo čisti uvijek. Pa da, brate, zato što je motor čisti lepo. Da. Zato što padne, brate, sveže. Jer ako je hromiran, to je bolje. Nije na otvornom odlogu. To ne vrlo. Aj prom. Nije, hvala. Gasi požar. Kao nove. Pa ja mislim da bez kućišta nije baš. Nisam siguran. Jeste vjerojatno na ova tipa... Ono, kad ga isprskaš ili šta god, ali... To bi bio flip. Kaka kurac GP? Za klipovanje. Za flip klipovanje. Evo, odpromirao sam ga. Zadješim se Inače imam filtr od 60 evra ovaj, u motoru koji se samo pere. A nisam ni znao. Da, a nisam ni znao. Šta 60 evra? Jeste u Amerikama, ako nas je po stotkici. Pa eto. Zašto je meni drugar koji donovi iz Amerike filtr, zašto je štini tamo? Znači... I prave ga USA, nije Evropa, nego USA. I to imamo motoru, znači to moram da nagovestim isto, to je vrića filtr, brate. Polovan. Polovan, da. Jevo. Šao na stranu, nisam znao da imam kajan filtr od 100 evra u motoru. Cena za motor 100 evra skuplja. Jebot. Sad ćemo da ga očistimo, ovaj filtr ćemo stavimo sa strane da stoji. I to je to, neću ga ni koristiti. Yeah. Samo ćemo da ga properemo i to je to. Ko bog. Ko bog. Beba moja lepa. Biće malo teže da se obavimo, nije iskreno. Bukvalno. Pa kao. Da, ovo sam stavio, ali nisam zadovoljno zato je ispalo. S ove strane ispalo loše. Ovde. Morali da secnemo, pa ćemo da naručimo nove, koje su baš za ovaj oblik koji je tu. Ali okej, nije loš. Je živ? Oprat, osušet, sušio se dva dana na suncu, kako kažu. Da, za to vreme mi smo ležali. Za to vreme svi smo ne kupali, ne prešlačili, ostali smo isti. Da bi klip se uklopio, da ne bude pozorno, a vidi, fiktiraju nešto. Da, ba dan, ba dan. Ajde ga stavljamo. Šta smo radili? Nismo zamenili filtre, imamo Cayenne. Nismo zamenili kočnice, to jest faktor zato što su šrafovi sjeverni pa ću dati Niji da to on sredi ili ima bolji alat. Zamenili smo filter ulja i zamenili smo ulje. I šta sada, motor treba da radi kao bog. Samo jedna preporuka za sve, Bardal ulje, komp ko. Šta si rekao, Bardal? Bardal u komp ko može se uzme. A šta je to? Prodavnica autodelova. Ne, nego to bre. Bardal ulje, crpiš mi iz bulje! Ok, preporuka stvarno za njih. I za saradnju su to. Da, kod njih smo kupili sve. Eto je branding reklama. Nismo trebali da pokazujemo kako to izgleda, kako se menja, jer mislim ima 3200 tutoriala kako se radi to na internetu, tako da naći ćete beba moja lepa, brate. Istina, ove muzike se kvari, hvala je. To je to. Startuj, bebo. Malo ga je čitni filter, bolje prima ga. Svi, ovo je moj motor.
si rekao, dam gasa. Gdje? Daj mu gasa, pa javi da dođe kuće. Hoću. Nemoj da asiš. Pa, kako sad to ne ide, brate? Pa, pa. Aha, onda dobro. Hvala ti, javi se posle. Jesi, ali javi se odmah kad dođeš kuće da vidimo da to valja. Ajde. Aj, zdravo! Čekaj malo, kića to... dirala. Uje... već je lepše osjećao. Ako niste skapirali šta smo radili, pa u kratkim crtama... zamenili smo ulje, tere smo zamenimo kočnice, nismo uspjeli, zato što su šrafovi baš zatimnuti do jaja, ne bih htio da sjevam šrafove, tako da sam ostavio pa ću nositi kod majstora, kod Nikola, da radim servis celokupan. I tere smo zamenimo filtr koji sam kupio vazduha, ali ispostavio sad imam KN, koji je ono, 100 evra, i to mi je pisalo, inače, kad sam kupao motor od Lika i da pisao tamo u stvarima koje stoje kao pop, ovaj, da imamo na motoru Kajena, ja nisam bio siguran, bio sam izvan, otko znam, možda jeste, možda nije. Ispostavio se da jeste. Tako da, nema potrebe za zvoniti mobilni, ali ne mogu sad se javim. Da, i šta sam pričao uopšte? Oprali smo, to je Stefan je oprao KN, osušio ga. Sad ćemo dalje da ga istestiramo malo, ako ne bude bila gužva na autoputu. Kako to radi, ide. Čekaj, zato ne vizira da te ubi sunce. Šta je ostalo? Da, ostalo je da odveze motor do Niđe. A skoro sam bio kod njega pre neki dan, da odvezem motor kod Niđe i da mi zameni paknove. Da, ovo je baš. Menjač, joj. Uf. Ko putere. A motor sad prima gaz, brate, kao... kada da mi to već nije bio problem. Put. Ovo lepo ide, brate. Kako se sad kontrolisati? Čekaj da pipnemo liku ruku već. Tek. Daj ruku. Teo sam da ga strapim za ruku već. Miga vas, brate! Malo gužvica. Ali kontrolisano prolazimo celu gužvu. Sve će ne stoji sve. O,
ovde stoji posle ovog skretanja. Dobro je što sam bio i sezono da ga nagazim, kao naš. Kao, nadam se da nema gružu na autoputu. Yeah, right. Petak, brate, i Beograd. Inače, ovo je stvarno prelepo sada. Motor poteže mnogo lepše. A druga stvar što... Što ovaj... vazduh ide. To jest vazduh povlači dosta, a i menja nove brzine. Afrika Twin, brate, lep motor u pičku mater. Kako lepo idu brzine. Ovdje moramo polako, imam ulje, uglavnom imam ulje. Dobro, to je to u kratkim crtama. Ubrati, baš nije to to jer ću da se vozim ovdje još narednih pola sata, mislim koja je gužva. Ovo isto sad što radim nije po zakonu, ali dobro. Ali je dobro, morate da, ako sjebete, da znate da ste sjebali. Malo ću sada da se provučem ovuda, mislim. Čisto da napravimo malo akrobacije. Ovo treba dajte malo češće, ako ste kao ja. U smislu da... da se iscimate, da ne zaboravite kako filtrirate. Pisati kako to izgleda. Sve ćemo ili s kamiončikom, da te sačekao, gospođa ne gleda. Magija, ovi su skucali, ja? Ili čekaju nešto. Da se češće gledamo motore koji su se zapalili, brate, po gradu.
Beograde, Beograde. Dobro? To je to. Nadam se da vam bio zanimljiv video, ovo je kraj tadašnje avanture. Pa se družimo uskoro.